Dovrebbe. Dovrebbe essere. Mi smo. Što se desilo? Sve u svemu, mi smo hteli nešto da vam kažemo. Šalu na stranu, da. Mi smo hteli da vam kažemo da će nešto veoma bitno da se desi četvrtog... Veliki spektakl. Ogroman četvrtog aprila. Pođe reći februara, 4. aprila se dešava nešto... 4-4, znači. 4-4, zapamtite! Lako. Najlakše. Najlakše za zapamtiti. Dešava se nešto jako, kako smo rekli, spektakularno. Veliki spektakl. Radi se o tome da naš poznanik i prijatelj, zvani Kid Pex... Aplauze! Aplauze! Znači, Kid Pex će da izda, to jest ono... Kako to kaže, izaće mu... Premijera. Bravo. Premijera njegovog novog albuma, koji se zove Bečka škola, jel te, jer živimo u Tunguzi. Biće biti hit, verujte mi. Biće šiškati, biće hit, znači, znate koji hit? Morate! Znači, ne budete li čuli? Ja ne znam, Znači... Bruka, biće bruka. Biće bruka, totalno. Ali ne ona negativna, već ona pozitivna bruka. Kad kažeš bruka je bilo. Yeah. Da. Četvrti. Dakle, znači, ljudi, četvrti, to je mart, april. April. Četvrtog izlazi... Najlepši mesec, naravno. Počinje proleće. Također... Ajde, brate, da skratimo mi ovo svanje. Dobro, ja već, dva minuta. Da, ako ne se toliko dugo trajati, dakle, četvrti, uključite se. Tako je. Hit.